I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Sa vama je The Serbian Steve HD i mi danas pravimo kuću na vodi, a to je u stvari kuća za pecanje. Nisam nešto osmislio kako ćemo to da uradimo, ali vidite, to sam započeo. Pa ja idem sad da napravim ogradu koja će mi trebati, a nema gdje, a evo mi ga drvo ovdje, tako to sve da pretvorim. Tako. I to, 58 mislim da će biti dovoljno. Ovako, 2. I tu pecamo, 2, 3, 4, ne, 3, 1, 2, 3, ajde 4 ćemo stavimo. Da sam dobro stavio, jesam. Tako. I sad neću praviti vrata, nego će ovako biti ulaz. To. Neću stavljati vrata, ljudi, vidjet ćete šta ću staviti. A da, imam drvo, šta ja tražim, vidim. Ovako. Treba će mi štapići. Ovu kapicu. 2 tako. Tako sad imam 2 te ogradice. I to stavimo ovako. I ovako samo ulazimo. Sad. Moramo uraditi. Ja sam htio ovako. Tako sam mislio nešto da napravimo. I ovako ovdje. Da li je to dobro sad? Ne znam. Potrošila mi se sekira, treba ću novu da pravim. Pa, mislim da je dobro. Meni izgleda onako okej. Eto, imam štap tu. Sad moram da napravim krov. A krov ću ovako ravan, pa ćemo u sljedećoj epizodi da pravimo onako sa stepenicama kao. Ovdje je mrak, ne vidi se. Sad ćemo da odspavamo, pa ćemo da nastavimo gradnju ove kućice za pecanje.
kao dolazi. Tako. Ako ste primetili, promenio mi se skin na ime Colten, ne znam zašto. Pa vidite kakav je sad. Onako je dobar, cool izgleda. Nike. Ima na leđima znak Nike. Kako ja uvek pogrešim? Znači kako? Kao što vidite imam 20 levela, nakupio sam u 3. epizodi, možete pogledati. Mi ćemo nastaviti. Nastavit ćemo kad završim kuću, tako da vidim se. I evo nas da ljudi, ta kuća ovako izgleda. Vidite, gotova je. Ovdje sam stavio čest za ribe koju pecam. Evo, prvi zabačaj. Da vidimo da li će nešto uhvatiti. Ajmo. Ajde, uhvati se. I... ajde nešto. Ajde neka riba. Ajde neka riba. Evo ga. Šta je ovo? Nastavit ćemo dalje ljudi. Za sad. Vidimo se kasnije. I ljudi, evo nas nazad. Pogledajte šta sam upecao. Znači, 6 ovih običnih riba, 2 lososa, ovu sam nekako upecao, ne znam kako, i fugu ribu. Znači, dobro smo se ispecali, ali ajde dok vi gledate da ja isto pecam, pa da vidite kako ja to lovim ribice. Ajde. Sad će to da dođe. Samo treba čekati. Znate. Evo ribe. I to je obična riba. Imamo sad 7 tih običnih. Kasnije ću tako da ih spojim. Ovako izgleda cool nekako. Ajmo dalje. Sad ću ovako da čekam, pa kad vidim da ide riba, ja ću samo da ovako stavim. Evo, činjelo mi se. Kao što vidite, izgrađena je kuća, to sam već i rekao. Po meni je lepo izgleda. Ali ako se vama sviđa, dajte like. Evo ribe. To je dobro. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!